Uvijek pozitivno mojim Marko danas igrati Swell Games na Samoscraftu, sa nama je Hakan Bey, ja sam nakon dnešne Joss RZ skin, imam cape, a ja nemam. I on ima isto cape, kao ja odmah begam. O, ja imam sve svašta, Ajde, dođi brzo! Eto ti, viš šta ja sve imam. Jedno ko neko ne ubiju. Idemo, evo vamo. Kratim taj gdje. Ovamo je jedna ruka. Dođi da ti dam nešto. Ako se ja sećam. Dođi da ti dam nešto. Čekam da li je tu ta ruka. Jeste jednog tamo u strci. Pa ne treba mi ruta sad po sebi. Dobro, dođi. Dobro, dođi ti ono. A ne mogu da ti stignem kad dok se utrčiš. Drži ovo. O, daj mi to. Pa ja to imam. E sad mi kažeš. Ajmo, Sad idemo ti smištenje. Čekaj, da što sam to. Idemo strce. E nemaš ni sad. Haja! Moj cake. Tvoj cake, a moj je lepši. Uopšte ti Ja ne pišite u možeš. komentarima ko čiji je lepši. Evo, pogledajte moj, a pogledajte moj. Moj je. Znači njegov isti kao moj samo pila. Zato što je lepši. Ja sam družio pet što popis pita. Budi ga. Sabotaža. Sabotirat ću te ja kad bacim na plovu. Dobar dan. Dobro, nemoj snimam, please, poloza. Dajem ti diamond sword. O, charge. Sad čar. Onaj charge pack. Dobro već. Ajde otvori. A ne, baš. Opet gori na jedan chest, samo ne znam tačno gdje je. A daj! Marko za nu. To. Na ovom serveru ne može da se trga lički. Evo ga čest. O, pa ništa specijalno. Dobro, idem da otvorim čaršku. O, treba da hajde. Može. Ode ja dole, aj čao. Idem ja. Pa sam uzio. Idem ja na ono drugo strce. Ajmo na brod. Ne, idemo na strce. A, gdje je? Evo ga. A, ček, samo moram da otvorim jetpack na obal. U stvari, ajde idemo. Idem, samo što sam daleko. Ma kog ja zavaravam? Dobar dan! Inače sada snijem sa facecamom zato što mi je mnogo veliki. To ste možeš da vidite za... Pa, možeš da smanjiš slučaja da ti objasnim. A znam, nego Onda nije. još. Žulija sam se bio, tad sam bio i bolestan, tako da nisam mogu to, nisam imao kad, a bio sam i bolestan, a nisam imao ni vremena, tako da onako bio... Dobro ti pomoći. Samo sam stavio klip da mi se renderuje 720p, ali nije mi se baš najbolje renderovalo. Ali ovaj klip... Stavljam časte. Ali pošto sada ne idem u školu, zato što moja mama je super i rekla je da ne mogu da idem u školu zato što je hladno vreme. Zato što je bio bolestan. Da, znači primao sam 8 injekcija. To. Tako da nisam, bio sam Ako dosta... se ne tiče, mi možemo na centar. Čekaj samo da... O, prigodno Apple. Ja imam jednu i imam 5 nepolova. Stvari idem ja sa nepolom, što ću ti čekati. Imam. Mislim da su oni gore malo i areni PvP-ama za Da, deathmatch. gore su.
Ja mislim da sam Pa dosta sam jeo. imam paravijan volta. Čekaj, tu je level. Ajde idemo šta. Ajde, pođi ga! Čuo sam neki piston. Čekaj, tu su. Sad svi onako sad... Ne su ljudi. Evo ga. Otvorio. Šta? Daj vidiš što se otvori. Nećete mi tačno na centru, stojim i čekam. Ajde dođu. Ovdje ti tačno na centru. Čekaj, sad idemo stopati na kraju. Borba za reki. Borba. What? Neko mi je dao 15 euro. Wow! Baš ububrigo, ja sam si na... Uraki XD mi je dao 15 euro. Sponzorisate, da. Thanks. Daj meni, ja imam... Ajde, pokažem. Ja imam power 1 bol. Imam ga i ja. To! Ubio se kada si strelio. Možda mi daš neke njegove stvari. Oh moj gosh. Možda mi daš nešto. Hoći. Ovo ću sve ovo, tu sam. Hvala. Baci si fire aspect sword. Pa ne treba mi, imam drugi, imam 3 tako. Ja ne volim fire aspect. Ne volim. A? Osim kad ga ja imam. Ne, šta je ovo? Deathmatch. A, Ja imam poison ti ball. samo da pobacim stvari. Ja imam poison. Ne, a ti samo jedan čest. Poison. Kako se? Ne, daj, dođi. Idemo. Poison! Drži. Na mene si zapalio. Rekao. Sam ga razneo. Diramo se u sad. Sad idemo u Fairfight, sad neću da diram. Ajmo. Pa ne, čekaj. Nisam još stavio, čekaj. Daj, neću uopšte da bude fair. Što? Jer imaš go... Čekaj, koliko imaš barova? Evo ti. To. Nećemo da budemo skroz isti. Da. Ajmo. 3, 4, sad. Koji sva? Već mi nesto, ali ti da mene da mogu. Achievement unlocked. I dobro, to je bilo za danas. Stavite like i sve tako nadalje. Mislim da u sljedećem epizodu. Ćao!